Poštovani maturanti, dobar dan. Nećemo aplauz nego zviždanje, da čujemo koliko ste glasni. Bravo, glasniji ste nego prošle godine, svaka čast. Ja ću kratko samo da vam poželim mnogo uspeha i sreće u narednom školovanju i životu, to na svakom ispitu, u svakoj maturi da date maksimum od sebe i gde god bili u svetu, inostranstvu, u Srbiji, naravno, Pirot vam je uvek kuća, budite ponosni na to što ste maturanti. Uživajte i sve najbolje. Parovi promenada. Parovi poslo. Parovi zlanac. Na svoja mesta vrteška. Drugi plesači napred. Poklon. Trojke poklon. Solo plesačice. Drugi poklon. Promenada. Plesačice lanac.